O rezultatima izbora u Srbiji govorimo u nastavku jutarnjeg programa. Dobro jutro želim Aleksandru Paviću, političkom analitičaru. Dobro jutro. Evo, RIK je saopštio sinoć preliminarne rezultate izbora. Ubjedljiva je pobjeda Aleksandra Vučića, ali jeste li vi očekivali ovoliku izlaznost? Pa jesam. Veću nego uobičajeno, zbog toga što je krizno vreme. Evo, zbog toga. Znači, rat u Ukrajini je jednostavno promenio atmosferu izbora i u vreme kad su krize, onda se ljudi zainteresuju više za politiku i obično imaju običaj da se okupe oko države, institucija i tako dalje. Tako da je jednostavno bilo povećano interesovanje, jer i sama pitanja koje su se postavile pred glasače nisu bilo uobičajeno. Ekonomija na prvom mestu, obrazovanje, zdravstvo, nego na prvom mestu kako ćemo se opredeliti. Da li ćemo da se suprotstavimo pritiscima, da li ćemo zadržimo tradicionalno prijateljstvo. Znači, ovi izbori su bili geopolitički u stvari, ne samo politički. I zato jednostavno više ljudi bilo animirano da izađe, jer stvarno se osjeća u vazduhu da pretnja jednostavno nove krize, ako neću da kažem novog rata, jer nije rat kod nas, srećom, trenutno, ali sigurno nove krize. Dakle, glasači nisu htjeli da eksperimentišu, dali su povjerenje ipak vladajućoj stranci. A ko je po vama najveći gubitnik ovih izbora? Pa gledajte, oni su dali najveće poverenje predsjedniku države. I to, kažem, baš zbog kriznog vremena, to je pogotovo se moglo očekivati. I on je dobio čak i više nego prošli put. Stvarno ubedljivo pobedio. Ali s druge strane, njegova stranka je podbacila odnosu na njega. Znači, ona jeste dobila najviše. Ali ona sada prvi put ne može sama da formira, u posljednje dva izborna ciklusa, ne može sama da formira većinu. To je znači, jedna promjena. Znači, sama stranka je podbacila. Ne može se kaže da je gubitnik, zato što su ipak osvojili 43% glasova. To je odličan rezultat, ali u odnosu na skoro 60% koliko je osvojio lider, to jeste, može se kaže da je podbacila. A gubitnici su prozapadne stranke na prvom mestu. Oni su stvarno, pravila se atmosfera, malte ne, kao da će bude tesno, možda drugi krug, i pogotovo bila pojačana temperatura zbog ovih geopolitičkih tenzija. I jednostavno, bile su pretnje pre izbora da će braniti izbornu pobedu po svaku cenu. Uobičajene stvari, pretnje blokadama posle izbora. Međutim, da biste vi bili ubedljivi u tome, vi morate da budete, ipak da bude tesan rezultat, relativno tesan rezultat, da biste vi mogli kredibilno kažete ljudima, pa izbori su ukradeni. Međutim, oni su ubedljivo izgubili. I što se tiče predsjedničkih izbora, njihov kandidat Zdravko Ponoš je druga profesorka Stojković. Oni su zajedno dobili u zbiru nekih 22-23%. Znači, jednostavno nije bilo govora o drugom krugu. A što se tiče isto parlamentarnih izbora, jednostavno nisu ni blizu. Tako da, postoji mogućnost da u Beogradu se to nešto promeni, u smislu da se promeni. I zato što su dobili više glasa u Beogradu. I sad da su dobili dosta više, onda bi tu došao u obzir taj scenario. O njemu se još priča, inače, malo u Beogradu, ali ne toliko koliko bi mogao. Znači, oni bi se mogli proglasiti gubitnicima, isto tako. A što se tiče, ćemo pređemo i na dobitnike. Dobitnike su male patriotske stranke, nacionalno opredeljene, sve proruski opredeljene, koji su ušli u parlamentu, tri stranke. I kao i Socijalistička partija Srbije, isto tako, koja je porastao broj glasača i procentualni broj glasača uopšte, i pogotovo što je
lider stranke Ivica Dačić, njegova kampanja je bila zasnovana sloganom Ivica Dačić premijer. Da. Znači, tako da, evo, to su ukratko dobitnici i gubitnici. Znači, ona, ajde da kažemo, suverenistička priča koja se ili zalaže za neutralnost ili za podršku Rusiji, ona je osvojila skoro 3/4 glasa u Srbiji. Nakon svih izbora najinteresantnija je ta postizborna matematika. Ako se ne varam, rok za raspodjelu skupštinskih mandata je tako 17. april, a parlament mora da bude konstituisan najdalje do 7. maja. Da li će i sa kim SNS u koaliciju i kako vidite parlament? Odnosno, očekujete li vi, gospodine Paviću, konstruktivne, zdrave kritike i ideje u parlamentu? Pa iskreno rečeno, to bi bilo nešto novo. Obično parlament se pretvorio davno u mesto za prepucavanje i za jednostavno nadgornjavanje. I obično je do sad bilo da ko ima vlast, on se skoro ne obazire na opoziciju. Ako ima ubedljivu većinu, može opozicija da priča, sve to može i da predlaže, ali samo ono što vlast predloži, to će da prođe, ono koje ima ubedljivu većinu. Ali ja mislim da će sada bude dinamičnija mnogo skupština nego pre. Jer ova prethodna prvo bila je rezultat jednog delimičnog bojkota prošlih izbora i bila je prilično jednolična, u smislu da imali smo vladajuću većinu koja imala više od 2/3 poslanika, imao je toliko ubedljivu većinu, mogao je da menja ustav. I ona je promenila ustav u jednom delu što se tiče pravosuđa. Tako da ovoga puta to neće biti tako. I bit će jedna dinamika. Imaćete ove prozapadne stranke, a imaćete ove patriotske stranke koje možda neće biti deo vladajuće koalicije. Tako da svakako će da bude dinamičnije. Ja mislim da će biti da će opet skupština biti gledanija. Nekad je stvarno bila gledana i mislim da će ovog puta opet biti tako, pogotovo zbog ovih geopolitičkih tenzija o kojima pričamo, pritisaka svakodnevnih na Srbiju, rata u Ukrajini. Znači, jednostavno, u tom smislu imaće šta da se vidi i čuje za ono ko ima vremena da to gleda. A što se tiče kombinacija, pa mislim, sve u rukama sada Srpske napredne stranke. Oni bi mogli čak teoretski da sami formiraju vlast sa, recimo, strankom nacionalnih manjina, recimo, Mađarima. Ali to bi bila jako, jako tanka većina i bila bi nestabilna. Znači, jednostavno, i politički ona uopšte ne bi bila dobro primjena u glasačkom telu, to mogu da potpišem. Jednostavno, glasačko telo jasno rekao zašto je. Isto tako, teoretski, postoji mogućnost da SNS čak uđe u koaliciju sa prozapadnim strankama ili jednom od ove dve koalicije koje su ušle, ove sigurno ne bi sa ovim levo-zelenom koalicijom Moramo, ali sa ovom drugom Ujedinjeni za pobjedu Srbije. Teoretski postoji ta mogućnost, ali opet glasačko telo je jasno izrazilo drugčije opredeljenje, ubedljivo, tako da bi to ne samo destabilizovalo političku scenu, nego čak i stranku SNS, jer bez obzira na pragmatičnost samog Aleksandra Vučića, u smislu da on pokušava balansira malo istok i malo zapad, sva istraživanja pokazuju odavno da je SNS glasačko telo ubedljivo proruski raspoloženo. Tako da ostaje, znači, ovako, SNS da opet svoje stare koalicijne partnere SPS, s tim što, naravno, Ivica Dačić je već javno izneo očekivanje da će bude premijer. Da li je Aleksandar Vučić time oduševljen? Pa slušajte, u svom izbornom govoru pobedničkom u nedelju veče, Vučić nije ni pomenuo SPS. Znači, da li je to ta pregovaračka taktika ili ne, tvrđenje pazara, to ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju ta opcija ima. Ima čak i opcija ove tri patriotske stranke,
s kojim bi mogla se formira vlada. To je opet, to ne bi bilo u skladu sa politikom Aleksandra Vučića, koji pokušava da malo da Zapadu, a da zadrži prijateljstvo sa Istokom. Ove tri stranke su vrlo decidne u smislu da su izrazito protiv pridruživanja sankcija Evropske unije protiv Rusije, tako da mislim da je to malo verovatno. Najverovatnije bi bilo i najrealnije opet da SPS i SNS formiraju vladajuću većinu. Ako žele, mogu da uključe jednu od te tri patriotske stranke. Oni će morati možda da uključe recimo na nivou grada, ako ostanu dosledni. Na nivou grada, kad kažem, mislim Beograda. Oni imaju tanku većinu u Beogradu, ali da bi imali ubedljiviju većinu, oni bi uključili, morali da uključe jednu od te tri nacionalne stranke, kažem, ako žele da budu verni većinskom opredeljenju glasačkog tela u Srbiji. Kakvu reakciju, moram ovo da vas pitam, očekujete iz Brisela na rezultate izbornog procesa, odnosno procesa izbore u cjelini? Ja sam siguran da oni nisu oduševljeni, to kažem onako blago rečeno, a pogotovo u tandemu sa izborima u Mađarskoj. Znači, gledajte, sačuvana je osovina, hajde kažemo, suverenistička, Beograd-Budimpešta, koja je trn u oku Briselu. I mislim, može da se to vidi, mogu to da se vidi u tim naslovima zapadne štampe i pre i posle izbora, otprilike pro-kremaljski populisti u Beogradu i Budimpešti će odneti pobedu na izborima, što se i desilo. I Brisel će jednostavno morati se suoči sa time. Da jednostavno ima bar dve zemlje, jedna je članica Evropske unije, druga je formalno kandidat za članstvo Evropske unije, koji jednostavno neće da igraju po svakom taktu koje se daje iz Brisela. A juče su razni ruski zvaničnici, recimo Konstantin Kosačov, on je bukvalno rekao sledeće, kaže, u Evropi postoje imamo suverene države, imamo Tursku, Jermeniju i Belorusiju, a kaže sad je očigledno da su to takođe i Mađarska i Srbija. To za Brisel je jednostavno zlampisa za uzbunu. Oni bi jednostavno hteli da svi stoje u istom stroju, da samo stoje mirno kada im se izdaju direktive, a pogotovo zato što stvarno prave jedan homogeni front protiv Rusije, stvarno maksimalno radikalizuju tu politiku prema Rusiji, žele da svi stanu u stroju, jer oni nažalost, to su već ratni bubnjevi u koje se udara iz Brisela, i smetaj što ni Budimpešta, a ni Beograd neće da se uključe u tu vrlo opasnu igru. E sad još na kraju, gospodine Paviću, u svjetlu ovog poslednjeg što ste rekli, je li negdje pobjeda Viktora Orbana garant dobre saradnje, buduće saradnje Mađarske sa Srpskom i Srbijom? Apsolutno. Potrebni smo jedni drugima. Imamo slične poglede na situaciju. Orban, imam čak teži zadatak, jer njegova država je članica NATO-a i EU. Znači, on mora da se suprotstavlja pritiscima baš da bude na istoj strani politike koja se zadaje iz Brisela i što se tiče NATO i što se tiče Evropske unije. On se ipak tome odupire. I jednostavno, kad je dvoje lakše, kad je troje još lakše, i to je jako dobro i jednostavno ubedljivost tih pobjeda učvršćuje stvar. Znate, jako je teško destabilizovati, teže destabilizovati s polja neku državu kad vi imate nekog ko ubedljivo dobija izbore. I to Orban je vrlo jasan bio u svom programu. I ljudi su se, Mađari su se ubedljivo opredelili za taj program. Znači, a taj program je podrazumevao, on je u svom govoru pomenuo Srbe u pozitivnom smislu kao prijatelje. I zašto bi on odstupio od tog programa? Znači, ono što je radio pre izbora, što je obećavao, on će to da nastavi. Znači, saradnja i sa Srbijom, i sa Republikom Srpskom, i sa Aleksandrom Vučićem, i sa Miloradom Dodikom.
I sad, naravno, to će izazvati veliko nezadovoljstvo u zapadnim centrima moći, ali šta da se radi? Nismo se svi rodili ovde da bi zadovoljavali nekog birokratu pristalu u Vašingtonu, Londonu ili Berlinu. Gospodine Paviću, nažalost, nemamo više vremena, ali predlažem da se čujemo i vidimo možda u drugoj polovini aprila nakon raspodjele skupštinskih mandata. Hvala vam mnogo za ovo uključenje jutros. Bilo mi je zadovoljstvo. Pozdrav gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Hvala vam u njihovo ime.